Šta ti je bre to? Oprema za majnovanje. I šta ćeš sad s tim da radiš? Da rudarim. Ti će da rudariš, daj bre, daj te volim. Da, sad konačno imam i opremu. Dobro, mislim, ja znam da je sada popularan taj feminizam. I da bi žene sad da rade ki muškarci, mislim. Ali da ćeš bre u rudnik, bre. Pa moj dada bre u rudnik je izgubio kečmo, bre. Bor, majdanpek, pa rudna glava. Šaltali ga bre ki sportski menjač. Kad cigu nije skidao ni kad spava. Bilo ga strada ga ne upiči nekakav mečuga po tikve. I dan danas ide nisputki kvazimoda, se čuje Bože. Iskrivljen kisajla.